U saradnji sa Ženskim romskim centrom Bibija, Udruženje Roma Novi Bečej, SOS Telefon na jezicima nacionalnih manjina, sprovelo obuku za pripadnike i pripadnice romske zajednice za poslove viljuškariste i šminkerke. Ove aktivnosti realizovane su u okviru projekta Ekonomsko osnaživanje Roma i Romkinja, povećanje kapaciteta za zapošljavanje i samozapošljavanje, druga faza, podržanog od strane Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ. Tim povodom, juče su u prostorijama pomenutog udruženja polaznicima obuke dodeljeni sertifikati o završenim kursevima za odabrano zanimanje. I ono što smo mi radili kroz ovaj projekat jeste obuka sa mladim Romima i Romkinjama vezano za zapošljavanje, za tržište rada, za prilike koje su im ponuđene od strane Nacionalne službe za zapošljavanje. Mi smo bili par mjeseci njihovi mentori, radili smo sa njima biznis planove i kada je taj deo terenskog posla završen, oni su imali priliku da prođu kroz kurseve za šminkere i viljuškariste. I ono što bih htjela da napomenem je da se zahvalim brodogradilištu Astra iz Novog Bečeja koji su učestvovali u ovom projektu i držali obuke za viljuškariste, školi edukativa kao i donatorima, i da poželim svim kandidatima uspešan dalji rad sa njihovim završenim kursevima. Projekat je, osim u Novom Bečeju, sproveden u još tri grada u Srbiji, u Beogradu, Valjevu i Leskovcu, i obuhvatio oko 350 učesnika. Po rečima Slavice Vasić, direktorice Romskog ženskog centra Bibija, ukupno 52 kandidata uspešno su završili obuke, što je broj veći od očekivanog. Imali smo radionice informativne na terenu, saradnju na lokalu sa Nacionalnom službom, Centrom za socijalni rad, zdravstvenim medijatorkama u gradovima u kojima ih ima, lokalnim koordinatorima, i bile su jako važne te informativne radionice jer smo na taj način imali mogućnost da sa kandidatima u stvari razgovaramo o tome koje obuke su deficitarne i gde oni najpre mogu da nađu neko zaposlenje kada obuku završe. Ono što je jako bitno je da su ovo sertifikovane obuke, da oni dobijaju sertifikate koji mogu da upišu u Nacionalnu službu za zapošljavanje, i to ulazi u njihov individualni plan i posle toga oni mogu mnogo lakše da nađu posao. Mislim da je vrlo važno za male sredine, za lokalne sredine, za lokalne nevladine organizacije da budu mesto okupljanja, da budu mesto gde se osnažuju žene, osnažuju Romkinje, gde mogu da nauče neke nove stvari, da možda se posvete nekom poslu i nekim zanatima ili profesionalnim veštinama koje će im koristiti u životu. U Novom Bečeju obuku je završilo 12 polaznika. Od toga 8 žena steklo je sertifikat o završenom kursu za šminkera, a 4 muškarca za viljuškaristu, od kojih su dvojica već dobili zaposlenje. Kada završe tu obuku i steknu sertifikat, oni su praktično osposobljeni da samostalno rade. Neki se samostalno zaposle, a neki uspevaju uz pomoć toga da pronađu zaposlenje u okviru neke radne zajednice, tako da u svakom slučaju je to vrlo značajno za njih. Bilo je sve organizovano od strane, mislim, kažem, njihovi mentori su nam dosta pomogli u organizaciji. Mi smo se organizovali sa brodogradilištem gde su viljuškaristi završili praktičnu obuku i dobili mogućnost zaposlenja. Takođe, što se tiče šminke, bila je organizovana obuka ovde, dolazili su profesori iz Beograda, tako da su odradili i teoretsku i praktičnu obuku. Te mogu da kažem jedino da nam je bilo jako lepo, zato što smo svi uglavnom bili zajedno. Došla je jedna šminkernica koja nas je obučavala i dosta toga smo naučili, ono što nismo znali, i imam lepo iskustvo. Da li bi ti volela jednog dana da nastaviš da radiš ovaj posao? Pa posle škole možda da. Da. Šta ti se najviše dopalo na ovoj obuci? Pa što smo naučili neke zanimljive stvari koje nismo znali. Pa utisci su jako lepi, naučili smo dosta toga što nismo znali, nešto smo znali, nešto nismo, nešto smo prvi put čuli oko šminke, ima dosta toga što može da se nauči iz prakse, i drago mi je što sam dobila diplomu i što mogla bi da se bavim ovim poslom u budućnosti.